Nije važna samo terapija, već i ishrana tokom COVID-19, ali i u mesecima posle izlečenja. Šta smo naučili o tome za dve godine pandemije? Kako da ojačamo imunitet? U studiju jutarnjeg programa je Milka Rejičević, nutricionista. Dobro jutro i hvala što ste poradili. Dobro jutro vam. Evo da kažemo, ovoga jutra govorit ćemo i o ishrani, ali takođe i o suplementaciji. Pre toga da pređemo na hranu. Mnogi prilikom tretiranja bolesti se oslanjaju isključivo na lekove, a nekako u drugi plan stavljaju ishranu. S druge strane, postoje oni savjeti da treba da jedemo takozvanu jaku hranu, a to je u stvari teška hrana, što opet svakako nije preporuka. Šta vi kažete, koliko ishrana može da nam pomogne u tretiranju različitih bolesti, konkretno u ovom slučaju COVID-19? Pa činjenica je da zaista treba da čuvamo imunitet. Činjenica je da i kad smo čuvali, a nismo znali da je COVID u pitanju, da su se mnogi koji su tvrdili da su zdravi i da imaju jak imunitet razbolili. Ono što je zaista bitno, a to je moramo naznačiti, da zaista su gojazne osobe najgore prošle. Prvo, statistika je pokazala da gojazne osobe najčešće su oboljevale, a samim tim i komplikacije su bile najduže i sve je bilo vezano za ishranu. Nepravilnu ishranu. Dakle, to ona priča o teškoj hrani i jakoj hrani pada u vodu. To je ono, da vam kažem nešto, sve što smo naučili i što smo znali. Ali je činjenica da mnoge stvari smo sada naučili. Naučili smo da nam je pijaca najbitnija, odnosno vitamini i minerali. Naučili smo isto tako da treba da vodimo računa o unosu drugih nutrijenata. I ono što je najbitnije, naučili smo da treba da unosimo vodu. Naučili smo da treba da unosimo i vodu koja u sebi ima magnezijum, koja u sebi ima selen. Naučili smo mnogo toga. Ali ono što je isto tako jako bitno u COVID-u, inače, da smo se uobročili. Neki, nažalost, su pretjerali pa su dobili višak telesne težine. Ali ono što moramo da naznačimo, mi smo sa ovog podneblja. Mi smo ljudi koji jedemo i čvarke, i slaninu, i sve onu hranu koju ste vi na početku spomenuli, ali u dozvoljenoj količini. Znači, naučili smo da masti, odnosno u ovom slučaju svinjsko meso, bi trebalo zameniti sa drugim, ali isto tako postoji zdravo svinjsko meso. Naučili smo da isto tako čvarci i sve ono što smo malo čas rekli sadrži u sebi i olejinsku kiselinu koja nam i tekako potrebna. Jer većina nas, često govoreći pacijentu da uzme maslinovo ulje, dolazi u taj sukob da većina nisu ni probali, pogotovo stariji, dok mlađi polako menjaju svoje navike. Naučili smo isto tako da smeh, san, supa, sirova hrana, zatim fizička aktivnost koja se svela na to da smo svi bili zatvoreni, ali je činjenica da nam je tu pomogao malo i D vitamin. Isto tako je činjenica da smo naučili da više poštujemo ribu, ne samo za Svetog Nikolu. Tako da, u principu, mnoge stvari smo naučili. Međutim, kada je u pitanju ono najbitnije. Znate, svi smo mi zdravi, koliko su nam zdravi naš želudac, koliko imamo zdravih bakterija. Tako da smo malo više počeli da razmišljamo o probioticima. Ili recimo o kiselom kupusu, na primjer. Naravno, sve ono što smo spremili jeste. I ne samo to, naučili smo da treba da žvaćemo, da jedemo smireno. Zašto? Zato što je pljuvačka ništa drugo nego probiotik. Da kažemo, neko ko je u trenutnoj fazi lečenja od bolesti, kako bi trebalo da se hrani? Da li postoji nešto na što treba staviti poseban akcenat? A kako neko ko se oporavlja, odnosno ko je u tom takozvanom post-covid periodu? Oni ko se leči, prvo mora da bude pod adekvatnim, znači, timom. Da li je to njegov lekar, da li je to u bolnici. Znači, i samim tim mora da se poštuju ti simptomi. Znate, kad imate visoku temperaturu, onda sigurno nećete da date da neko jede meso. Mnogo se žale i na gubitak apetita. I naravno. A drugo, da vam kažem, vi gubite i one osnovna čula. Znači, čulo mirisa. Tako da vama šta god uzmete da jedete, drugo, toliko ste malaksali i sama sam imala COVID. Ali ipak nešto morate da jedete. Ali
ono što je najbitnije, tečno. Znači, nećete vi mnogo izgubiti što ćete gladovati. Nećete vi mnogo izgubiti ukoliko ćete unositi tečnost, ukoliko ćete unositi limonade, ukoliko ćete unositi smuti. Stalno pričamo o toj pilićoj supi zato što u njoj imamo imunoglobuline. Pa još ako dodate, da vam kažem, i ono sve što se dodaje, peršun, celer, paškanat i ostalo, onda ćete vi u svakom slučaju mirišući te supe, odnosno para tih supa, također će omogućiti da vi lakše podnesete dan, a sve ono što u supi ima, bit će vam dovoljno i tekako zdravo da to unesete. Pređemo sada na priču o suplementima i mineralima. Sve češće se govori o vitaminu D3 koju dobijamo iz sunca, ali svakako možemo koristiti različite kapi, kapsule, ima ga i u hrani. Pa koja je preporučena dnevna doza kada govorimo o broju univerzalnih jedinica, a u koje hrane je također bogata ovim vitaminima? Ono što je jako bitno, znate, svi smo bili zatvoreni, tako da u suncu baš nismo mnogo vodili računa i nismo ni o fizičkoj aktivnosti. Ono što je jako bitno i što je dokazano, da kada je u pitanju D vitamin, znači neophodno je unositi namirnice koje u sebi sadrže D vitamin. Država se pobrinula pa nam je omogućila da u onom najtežem, ajde kažem, piku bolesti dobijemo sve vitamine, odnosno većina ljudi je bila zbrinuta. Međutim, ono što je činjenica, a to je da maslinovo ulje, riba, zatim unos 3 omega masnih kiselina je i tekako doprinjela da se podigne taj imunitet. I ne samo to, D vitamin je zaista potreba organizma. Ali ono što smo videli unoseći vitamine, znate, kad pričamo koja je to količina, ona količina koja vam stoji na kutiji gde tačno piše koliko vi puta nešto treba da unesete. Da li negde piše 400 univerzalnih jedinica, znači negde imate kapsulu 2000 univerzalnih jedinica? Da, ali sve zavisi od toga koliko su vaše potrebe. Zato je jako bitno da se uradi vitaminsko-mineralni sastav organizma da bismo tačno znali koliko treba da vam nešto preporučimo. Tako da i unos D vitamina bi trebao svesti na neku ograničenu količinu. Ljudi su pili svašta. Šta je sa C vitaminom, sa cinkom, sa bakrom? Što se tiče C vitamina, dokazali su da sve ono što smo višak unijeli, to smo izbacili, da li putem znoja, putem okraće i ostalo. Što se tiče ostalih, još uvek prikupljamo podatke, ali je činjenica da je stav da zaista hrana je sve. Tako da tanjir, da. Što se tiče suplementacije, isključivo po preporuci lekara i nutricioniste. I nemojte preterivati i nemojte misliti da je sve zdravo zato što se kaže, jer to možda vama nije ni potrebno. Svako je od nas i priča za sebe, postoje neke generalne stvari koje važe, ali lekar će nam svakako najbolje reći. Mnogo vam hvala na ovim savjetima i preporukama. Hvala vama. Gošća jutarnjeg programa bila je nutricionista Milka Raičević.